svima ljudi, posljedno ovdje, znači, naš Mira Kantera. Tu je i Zorna sa mnom. Ja. Hajde. Ja, ajde. Ajde, prati. Aj, baguje nešto. Čekaj, daj, hitim grenade. Pa! Ja su cheater, ima jaj. I mene Roksa, viš. Zašto pa da mi ne počnemo opet, pa da bi s njima na to igraju, pa ne znam ljudi. Oto. Uskoro ću snimati FIFA World. Daš. Šta? Snimat ću uskoro i FIFA World. Ajde. Aj! Skoro pa ga rokno, ali skoro. Pa je sve mogu. Niš mogu. Aj, moram, a sad tebe noć. Ovo je po dvojica na mene, viš. Čekaj.